ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Da nije Carstva nebeskoga, braći i sestre, da nije večnog života posle ovoga na zemlji, život na zemlji bio bi za čoveka nepodnošljiv. Zemlja bi se pretvorila u pakao. Zbog nepravde, zbog nejednakosti, zbog stradanja nevinih. Kada bi se život čoveka završavao smrću, onda taj život ne bi imao nikakvog smisla. Jer šta je život na zemlji ako ne tuga, muka, bolest i smrt? Ako posle smrti ne bi bilo ništa drugo, onda ne bi vredilo živeti ovdje na zemlji. Ali Gospod Isus Hristos, došavši na zemlji među ljude, došao da im objavi, da im pokaže, da ih uveri da se život čoveka na zemlji ne završava smrću. Smrt nije tačka, nego zapeta posle koje se rečenica nastavlja. Posle koje se život nastavlja. Grobovi su vrata večnog života. Kroz njih prolazimo i ulazimo u večnost. Ali ta večnost nije ista za sve ljude, braćo i sestre. Postoji zemlja kao kolevka, kao majka svih zemnorodnih i postoji večnost koja ima dva dela. Ima raj i ima pakao. Raj je za one koji veruju u Boga, koji žive po njegovim zapovestima, koji se bore protiv greha i slabosti svojih i za grehe svoje se kaju, žrtvuju tajni pokajanja i ispovesti i celog života se trude da steknu one vrline koje im omogućavaju život u blaženom carstvu Hrista Boga našega. Upravo od te dve stvarnosti posle života ovde na zemlji, posle smrti, govori današnje sveto evanđelje. Čuli ste potresno evanđelje, potresna slika. Imate dve sudbine, dva čoveka. Jedan bogataš koji se oblačaše u svilu i kadifu, svaki dan se gošćaše sa svojim prijateljima, sa najboljim jelima i pićima, i drugi čovjek po imenu Lazar, koji beše siromah, beše u ranama, u gnoju, u društvu pasa, koji mu lizahu gnoj sa njegovih rana i time ublažavahu njegovu muku. Taj Lazar moljaše bogataša da mu dade ne mesto za njegovom trpezom, da mu dade ne neko izobilje hrane, nego mrvice koje padaju sa stola bogataševoga. Ali mu ni to ne davaše. Svi su pokazivali više milosrđa nego ovaj bogataš oholi. Ali život teče i prolazi. I kaže evanđelje, Lazar umre,
i anđeli odneše dušu njegovu u naručje Avramovo. Avram je praotac jevrejskog naroda i njegovo naručje simbolizuje u stvari carstvo nebesko, simbolizuje blaženi večni život. A poslije njega veli umre i bogataš i šta bi zakopaše ga. Strašna slika. Na sahrani bogataša sigurno su mnogi učestvovali. Oni koji sa njim gostili, koji su jeli, pili, njegovi prijatelji, oni su ga ispratili, ali o njegovoj duši se ne govori, nego ga zakopaše. Čak njegovo se ime ne zna i ne pominje. Njegovo ime nije zapamćeno, niti je zapisano u Evanđelju, ni u knjizi živih na nebesima. Nego ga zakopaše. Ali duša njegova bi odneta ne u naručje Avramovo, ne u raj, nego u ono drugo mesto, mesto mučenja, u pakao. Trećega mesta nema. Postoji zemlja, postoji raj i postoji pakao. Drugo ništa. I kad se našao on, dakle, situacija se potpuno okrenula. Našao se on u užasnim mukama i podigavši oči, ugleda praoca Avrama, uprema se i Lazara u njegovom naručju. Onoga Lazara, na koga on nije obraćao nikakvu pažnju, koga nije ukazivao nikakvo milosrđe, nikakvu ljubav, nikakvu pažnju, sad vidi Lazara u blaženstvu. I nalazeći se u takvim mukama, u plamenu, kako kaže, on se obraća Avramu i kaže: oče Avrame, pošalji Lazara da umoči vrh prsta u vodu da mi rasladi jezik. Onaj koji se svakog dana napijao najboljim vinima i pićima, sada želi kap vode sa prsta onoga Lazara gnojavoga, koga nije htio da pogleda, da mi rasladi jezik, jer se veoma mučim u ovom plamenu. I nastaje jedan potresan dijalog između toga nekadašnjeg bogataša, a sada stradalnika u paklu, i Avrama. Avram mu kaže: ti si svoja dobra primao u zemaljskom životu, Lazar se tamo patio. Sada on uživa u blaženstvu večnome, a ti se patiš. Svakome je dato ono što je zaslužio. Još veli, postoji među nama provalija velika. Niti može neko odavde da pređe k vama, niti od vas da neko pređe k nama. Što znači da je i jedno i drugo mesto označava večnost. Nema promene. Promena može da bude samo ovde na zemlji. Tu može čovjek da se popravi, da se pokaje dok je god u ovom životu. Posle smrti pokajanja nema. Bogataš pokazuje sada neku vrstu milosrđa, ali prema svoji braći koji su ostali na zemlji. Onda bar pošalji Lazara. Imam u kući oca mojega petoricu braće još. Neka im kaže šta ih čeka, da se poprave, da ne bi i oni došli u ovo mesto mučenja. Pazi sada, brine o svojoj braći. Nije brinuo o Lazaru, ali o braći brine. A Avramu kaže:
Oni imaju Mojsija i proroke, znači imaju nauku Božju izraženu preko proroka, neka slušaju njih i bit će im dovoljno. Ma ne, oče Avraame, nastavi on dalje da ubeđuje Avraama. Ako neko dođe iz mrtvih, poverovat će, popravit će se, pokajat će se. Avraam i dalje ostaje pri svome i kaže mu, ako ne slušaju proroke i Mojsija, onda ako neko i vaskrsne iz mrtvih, neće mu verovati. I te reči Avraamove se ispunile, ispunjavaju se do dana današnjega. Vaskrsao je Gospod iz mrtvih. Jevreji nisu poverovali. Znači, ne bi vredilo ništa ni Lazar da je ponovo došao njegovoj braći i govorio im, ma šta, ne bi mu verovali. Dokaz je vaskrsenje Hristovo i to što i tadašnji Jevreji i mnogi danas ne veruju u Gospoda Hrista, ne veruju u večni zagrobni život. Nego misle da se sve završava ovde na zemlji. Primećuju ljudi na zemlji nepravdu, primećuju nejednakost i neki političari navodno brinu o ljudskim pravima, žele da zavedu jednakost, bratstvo i jedinstvo, da budu svi jednaki. Ne može. Umesto jednakosti, bratstva i jedinstva, oni su zemlju zalivali krvlju ljudskom. Stvarali ratove, dizali narod na narod, pleme na pleme i do danas to rade. Ne samo kod nas, nego u celome svetu, i u Iraku, i u Libiji, i u Ukrajini danas, i na mnogim drugim mestima, navodno bore se za ljudska prava. A jedino pravo je ono što Bog daje, daje mogućnost svakome da ovim životom kupi i zaradi život večni. Bogataš ne kaže evanđelje da je on bilo kakav greh učinio. Ne naziva ga evanđelje ni bludnikom, ni priljubočincem, ni ubicom, ni kradljivcem, ništa. Bio je bogat, ali nemilosrdan. A Gospod je u svom evanđelju rekao, budite milostivi kao što je milostiv Otac vaš nebeski. E, odsustvo te vrline milostivosti i milosrđa kod bogataša uvelo ga je u večne muke. A Lazara, on šta je imao, koje vrline on imao, Gospod zna. Ali mi znamo za jednu, koji je imao trpljenje. On nije zavideo bogatašu na njegovom bogatstvu. Nije se bunio protiv njega i njegovog bogatstva. Želeo je mrvice sa njegovog stola. Bio je trpeljiv. Podnosio je smireno sve što mu Gospod opusti i njegove gnojeve rane i glad i bedu i nemaštinu. Kao što kaže drugo evanđelje danas, trpljenjem spasavajte duše svoje. I Lazar je zaista trpljenjem svojim zaslužio i zaradio da se nađe u naručju Avraamovom, da se nađe u carstvu Hristovome, da se nađe u večnom blaženstvu. Gospod je znao zašto nije stvorio sve ljude jednake među sobom? Ljudi se među sobom razlikuju i po liku svome, i po uzrastu svome, i po bogatstvu svome, i po zanimanju, i po znanju, i po mnogim drugim stvarima se razlikuju, ali imaju
i sve im je zajedničko, telo i dušu. To imaju svi. Imaju zapovest Božiju da životu na zemlji zarade carstvo nebesko. To je dato svima. Kako će ko da provede svoj život ovde na zemlji, od toga mu zavisi sutra njegova večnost koju će imati. Neka bi Gospod molitvama Presvete Vladice naše Bogorodice, molitvama svetog velikomučenika Dimitrija, koga su juče proslavili, i današnjeg mučenika svetog Nestora, koji je za veru takođe postradao kao i sveti Dimitrije, neka bi nama oni pomogli svojim molitvama da mi u trpljenju svome podnosimo nevolje koje nas nalaze, progone, nepravde, sve ono što Bog dopusti da primamo kao volju Božju, kao iz ruke Božje, jer time spasavamo duše svoje. Da bi su poživjeli ovde na zemlji takvim životom, sa verom u Boga, sa nadom na milost Božju, sa borbom protiv greha i zla u sebi i oko sebe, da i mi se dostojimo, da se nađemo tamo u naručju Avramovom gde se nalazi taj ubogi Lazar, i da tamo i mi sa svima svetima slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha kroz sve vekove i svu večnost. Amin. Bogu.